Republičku listu za narodne poslanike Aleksandar Vučić – Srbija ne sme da stane podržao je veliki broj građana u opštini Stara Pazova. U sedištu opštinskog odbora Srpske napredne stranke u večernjim satima bio je i predsednik opštinskog odbora Đorđe Radinović, a potpisi su prikupljani na 6 mesta u opštini. U Staroj i Novoj Pazovi, u Starim i Novim Banovcima, Vojki i Golubincima i u rekordnom roku svoju podršku listi Srpske napredne stranke ukazalo je preko 600 građana. Mi smo prvi odmah, što kaže, prvenuli na posao. Na 6 mesta prikupamo potpise, trebalo bi da negde u roku sat vremena, nadam se, prikupimo oko 600 potpisa, što je negde naša obaveza za, kažem, podršku republičkoj listi. Kampanja je već nekako i počela i prvi ovi pokazatelji da ovoliki broj građana se odazvao za potpis, gotovo duplo više od onog što je očekivano i pozvano, meni ovako uliva do nadu i pokazuje dobro raspoloženje za ovaj izbor. Opštinski odbor SNS Stara Pazova u ovom trenutku ima oko 5.500 članova, rekao je još Radinović. Svi građani mogu potpuno besplatno da elektronski podnesu zahtev za upis ili promjenu podataka u biračkom spisku putem portala e-uprava, saopšteno je iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić raspisao je vanredne parlamentarne izbore za 17. decembar i počela je trka za osvajanje 250 poslaničkih mandata.